Poštovani gledalci Srpske televizije, u Čikagu je bila predstava Naši dani u režiji i izvođenju glavnog glumca Radoslava Raleta Milenkovića. Dobro, ipak više liči na neku probu u pozorištu. Najpre predsednik uzme slišavati posla. Ajde, ajde, nek ustanu ovi što igraju uloge opozicionara. Ajde, vidiš se, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kud je osmi, ajde, mora osmi, točno! Niko se ne javi. Ajde! A niko se ne javi. Da ono žuš, jedan se ščučurio, pa sam drpio od strana, pa se kri, ovi ga drugi ugledaš, pa povijekaš, evo, on je dobio ulogu opozicionara. Nisam ja, šta me pediš? Jesi, jesi! A ti predsjednik, jesi? Jesi, ajde, javljaj se. Ne mogu, ja volim vladu. Ja sam u zladu. Pa ja sam u zladu, svi smo u zladu, razumem? Evo red, radim, ovo neko bi na poziciji, ajde, ja. Ne mogu, ja volim vladu, ja se divim predsjednik vlade i mentalno i fizički. Ja volim vladu. Ma čoveče, mislim, ajde, ja. Ne, volim divno vlada, ja volim vladu. Dobro, dobro. Dobit ćeš neku bogatu privatizaciju ili federaciju. Zaista sam presrećen, u Čikagu je bilo takvo interesovanje da smo igrali dve za redom. To je, mislim da je to, za mene to jako važno, prosto jer ta čitava priča o te predstave o čoveku rođenom u tuđini koji se suočava sa mitomanijom svoje domovine, sa zapravo lažnom slikom na kojoj je odrastao, i to mislim da je jako dobro proveriti kako funkcioniše van Srbije, van kako bih rekao, domovine. I ja sam siguran i po reakcijama na obe predstave da smo se jako dobro razumeli i da ti tekstovi pisani pre više od 100 godina zapravo su večno živi, nažalost su i malo i aktuelni, ali su u svakom slučaju duboko ljudski i duboko važni za sve nas i za naše suočavanje sa društvom kakvo imamo danas ili kakvo smo imali u poslednjih 110 godina. Na ovoj turneji ja sam igrao u Bostonu, u Filadelfiji, u Patersonu, sinoć u Vašingtonu, večeras ovde, i preko sutra u nedelju igram u Njujorku, u York teatru, večeras smo u Ateneumu, u jednom divnom mestu, u jednom divnom prostoru. Ja sam duboko iskreno zahvalan svima koji su došli na bilo koje izvođenje u Americi. Ljudi pronalaze i volje i potrebe da čuju Domanovića, da vide to što ja radim, i zaista sam jako zahvalan. I zahvalan sam Slavici Plećeš Gak koja je organizovala čitavu turneju, zahvalan sam i ovde u Čikagu Asiji Laušević koja je to zaista briljantno organizovala i onako učinila i meni radost zapravo da igram pred ovim ljudima. Gde se sve to ako treba i živo prilaže na oltar otrpiti. Toliko puno predstava, pozorišnih i gluma i režija i naravno televizije, film. Kako ste se pronalazili u svim tim ulogama? Pa čovjek mora da, mislim, to je rad, znate, to je nama profesija i onda ima nekada se vrlo brzo, gotovo odmah čovjek iz instinkta, iz impulsa razume karakter, razume ulogu, svet uloge, svet tog dela koje radi. Nekad se mučimo, nekad svi zajedno tražimo, ali gluma je pozorište na kolektivni čin i mi smo svi tu upućeni samo jedni na druge i onda se u toj nekoj razmeni najbolje stiže do cilja, odnosno do premijere i publike, kad svi zajedno razmenimo sve, kad svi damo što imamo. Pa sad, kako nas sreća posluži, nekad uspe, nekad ne uspe. Sledećih izbora ima da dam da narod sam bira.
Ovo predstava Naši dani, interesantno, toliko drugih raznih, različitih karaktera, ličnosti. Da, da, pa ja sam napravio tu dramatizaciju za 36 glumaca i još statista za neki narod i tako. A onda sam tako pomislio iz igre da možda mogu to sve da probam da odigram. I tako sam zapravo ovu predstavu od nekakve epske freske, brojgilovske, bošovske, u stvari sve ono nešto što je bliže komedije dell'arte, Brehtu, Grossu, Domijeu, farsi, Chaplinu, mislim komičkom žanru, ne relativizujući i ne poričući svu gorčinu i svu tugu zapravo koja je upisana u te stranice, koje je Domanović platio, mislim, zapravo svojim životom, kratkim, teškim i jako, jako mukotrpnim. Pa onda najmanje što mi možemo je da to prosto imamo neki odnos prema tome, nekog poštovanja i da ne napravimo lakrdiju, ali neke grotesknosti, neke rugubnosti u svetu i Domanovića i našem ima. Mislim, to je, mora da se prizna. Držali se govori, pisali se knjige o privredi, niko ništa nije radio, sejao, cela zemlja pretrpana moralnim poukama, a morala nije bilo u svakoj kući, pun tavan logika. Već sam u snimanju i snimaću do kraja jula seriju Pas laje, veter nosi, to režira Jelena Jočić-Bajić, ili je Bajić i Očić, ne znam, ali u svakom slučaju to je jedan zanimljiv projekat, jedna humoristička, dobra, ljudska priča o tako, sudbinama malih ljudi na obodu grada u nekom tako resniku, kumodražu i tako. To mi je projekat, režiraću tokom leta u Salašarskom pozorištu, to je pozorište na mađarskom jeziku, to su uglavnom studenti sa Novosadske akademije na mađarskom jeziku. Režirat ću Uobraženog bolesnika Molijerovog, to je 40 godina Salašarskog pozorišta. To mi smo tako na jednom salašu i tamo svi živimo, svi čistimo, radimo i probamo. I onda idemo od salaša do salaša, igramo za ljude koji niti mogu da dođu u pozorište, niti imaju tu naviku, onda igramo za njih. To je i taj Molijerov divan Veseo komad ćemo raditi. I imam i svoju, sad već u junu ću imati premijeru, radim svoje pesničko veče, odnosno izbor iz poezije. Zove se Čitanje ljubavi. Tu je od Šekspira do Rejčkovića, Lalića, Simovića, mislim, Bećkovića. Nema, mislim, ima svih. Ja nosim dva puna kofera knjiga i onda šta dovatimo, mislim, oko čega se saglasimo da pročitamo. I tu je i američki jedan fantastičan pesnik, jedan genijalna pesma, Gavran Edgar Alana Poa. Sad me čekaju ispiti, imam svoje studente na akademiji u Novom Sadu, masteraše. Ja se nadam, dok sam ja ovde ovako argatovao, da su i oni tamo bili vredni. Tako, to je, ne znam, malo neka život i donese nešto nepredviđeno.